Dobrodošli u Tanju Glično. Stručnjak je onaj ko je jedva preživeo, kaže moja gošća. Ona je preživela, iako nije lekar, već radnik u oblasti medicine. Postala je vrhunski dijagnostičar i uspeva da savlada prostor tako da bude nama na korist. Ona je stručnjakinja za Feng Shui i zove se Sandra Drinčić. Mnogo hvala što ste tu, dobrodošli u Tanju Glično. Hvala na pozivu, predivno je. Šta je lepo ovde? Kad ulazimo u neki dom, važno je kako ga mi vidimo, ali podjednako važno da dom sagledamo i tuđim očima, kažete. Kako vi vidite naš prostor 80 godina od osnivanja Tanjuka? Prostor je super. Predivna energija, lepo izgleda, lepo je uređeno. Mir neki vlada. Ne znam zašto. Ali jednostavno takav je moj osjećaj. Iako je bitan taj prvi korak, gde god da dođemo i gde god da uđemo, ali najteže je sagledati sopstveni prostor ili nešto u njemu promeniti ili u svom životu. E, to je taj loš vid. Vi ste stručnjak i za vid, ali i za prostor. I da počnemo iz početka vašu priču. Vi ste, zahvaljujući uspesima u sportu, supruga krenuli put Nemačke u koju on odlazi kao vrhunski fudbaler, postiže se kao zdrava osoba i s vremenom se razboleli. Shvatili da ono što Feng Shui jeste, vatra i voda ili vazduh i voda ili sve ćete nas vi naučiti, postaje potencijalna opasnost za vas. Veš mašine koje se nalaze ispod prostora u kome živi. Otišla kao vrlo mlada, jaka i veoma dobro utrenirana. Jednostavno organizam i to vrlo brzo u roku od nekih 3-4 meseca je počeo na tom mestu pozicije spavanja bukvalno da se suši. I ja mislim da gledalci već znaju tu priču. Dosta puta sam ispričala, ne da bih ispričala svoj deo života, baš i ne volim da pričam neke delove života, ali ljudi moraju da steknu neku sigurnost u ono što čuju ili ono što vide. Ja i dan danas na mnogim primjerima oko sebe učim. Ističem znanje, ističem praksu i tu vrhunsku dijagnostiku. I ne možemo da osporimo poziciju sedenja za radnim stolom, poziciju spavanja, energiju u našem domu, jer ja to nisam izmislila. Ja je samo dorađujem sve te dijagnostičke stvari, to je postojalo od kada je vek bilo koji nastao i kakve god energije da su se menjale. Od starih lekara, od 1700. i neke godine radila sam istraživanja, prvi lekar Koen je izbacio prikaz kuće i ljudskog tela unutar prostora, jer kažu ta stara vremena ljudi nisu mogli da shvate šta je oblast medicine, osim da se uskladi sa delovima doma, jer su oni jedino znali kuće da zidaju. Feng Shui je jedna od osam medicinskih grana po nekoj vrednosti u Kini, jel? I kažete vi danas, govorimo o nauci koja je primenjiva i koja radi u Srbiji, ne morate verovati, ali primenite pa proverite. I kako vi razuveravate te neverne tome da Feng Shui ima dejstvo? Pa u Srbiji je najteže zato što moraju da ljudi uđu u velike probleme. Nemaju taj sistem svesti kao u inostranstvu, mada se uvek kažem to poboljšava poslednjih par godina. U inostranstvu oni to sve žele da urade i obezbede svoje deci, svojoj porodici radi preventive. Zašto bi neko u inostranstvu, Nemac, Švajcarac, Austrijanac, nebitno je koja je nacija, kupio kuću ili stan da nije pozvao radiestezistu ili da nije pozvao Feng Shui stručnjaka, pored stručnjaka za interijer, da se svi oni zajedno usklade da on neku sreću sebi stvori i neku sigurnost i bazu. Mi znamo kako se u Srbiji, recimo, naručuje kafa. Mi imamo 1000 reči kao uvertiru to što ćemo popiti. Produženi bismo sa malo mleka, bez vode, odvojeno kriške limuna. Jesu li nam takve želje i kad dođemo do toga kakav bi dom da nam bude? Kako vi suzbijate našu kompleksnost i da preformulišem ili da dođemo do pitanja kako da stagniramo ili kako stagniramo, a očekujemo da čudo zakuca na vrat. Znate kako je? Obično moji klijenti kasnije, posle mog rada, kažu pa u stvari vi ste nas osvestili. Jer prvi je korak u nekom uređenju, preuređenju ili promeni neka estetika i neka vizija. Estetiku ne treba da gledamo. Ne možemo mi u alternativnoj medicini da gledamo kakvu žena ima haljinu ili muškarac odelo, nego da osetimo njegov puls, da pogledamo oči, da pogledamo stanje kože i da uradimo dijagnostiku njegovog unutrašnjeg sistema tela. Kažu ovako, moja tajna je u stvari
Šta su bolovi u telu? To su modrice duše kao fleke na odelu. A ko nam čisti fleke? Ne hemijsko čišćenje, mi sami. I onda dolazimo do toga da iako ne promovišemo i ne propagiramo samoživost, ogledalo jeste naš najbolji prijatelj. U mnogim tehnikama, u mnogim udruženjima, u mnogim naukama, krajnji događaj jeste da čoveka dovedu ispred tog ogledala, a znači oni koji gledaju o čemu pričam, taj razgovor je najbitniji i ta pobjeda je najbitnija. Neka oko vidi, a onda um treba šta? Um stvara, ruke realizuju, a koža pamti. To su pet čula. Kada uđemo, kada dodirnemo, kada vidimo, pogledamo, zašto bi danas gledali ružne slike na zidovima? Zašto bi gledali parcijalne delove nečega, ako možemo da imamo neki total, kao i ovdje u studiju? Znači, ono što želimo, to mora oko da vidi. Ono o čemu maštamo, um mora da bude siguran da mi to već imamo sada. Jer da živimo u sadašnjem trenutku, a danas stvaramo sutrašnjeg sebe. Pa uvek kažem, i kad se kupi neko odelo i neka haljina, pomisli se, sad mi možda ne treba. A kad kupimo, to lepo će zatrebati za lepe stvari. I eto nas do priče o novcu, o kome mnogi maštaju. Kupite sef, kažete vi, zbog čega? Moramo da damo tačku akumulacije prihoda u kešu. U sefu se drži živi novac. Ja kad sam tu tajnu dobila, mi tad ništa nismo imali. Prošla je i Bundesliga, prošao je i fudbal. Da, danas poneko sretne i kaže, pa to su fudbalske pare. Nisu. Ja tajne nisam otkrivala da ih nije bilo. Bilo ih je par godina, posle toga je kupljena nekretnina. Suprug nije nastavio da zarađuje, pa ih nije bilo. Ali od sebe sam i preko tog sefa i samo i sebi dokazala kada sam tajnu dobila da neke stvari stvarno rade. A to je valjda namera, to je želja. Jer ja mislim da niko od svih gledalaca koji sad razmišljaju o tome ne maštaju o sebi da budu milioneri. Maštaju o sebi da imaju stabilan i siguran prihod i ušteđevinu koja je neka baza ličnog mira. Ne trebaju nama Ferrari ni privatni avioni. Sve smo mi to prošli i videli i osjetili i lepo je proći, videti i osjetiti i shvatiti šta nam u životu treba i šta nam ne treba. Je li to metafizika? Razlučiti mogućnost od budućnosti i da se vratimo na ono osnovno, kažete, Ferrari, razne misli koje nas popadaju kad im vreme nije. Šta je stvarno važno? Vi srećete mnogo ljudi ima poverenje u vas. Šta se ispostavila za najvažnije? Oni moraju da ručaju zajedno u jednom domu. Uzalud najveći luksus. Gde su najslađe hrane i gde su najlepši događaji iz detinjstva na selu? A šta je to selo imalo, sem zdrave hrane? Imalo je dušu jedne bake ili jedne majke ili jedne strine ili ujne. E dan danas uzalud. Sve to što treba da bude pompezno ako mi nemamo tu osnovu, tu bazu i to zadovoljstvo duše, pokušala sam na ovogodišnjem sajmu knjiga to da prikažem. Izgledom štanda, prijemom kako su moje devojke dočekale svakog gosta, koliko majki je dovela svoju decu da sedi na hoklici koja je stara 50 godina. Sa te hoklice su se muzle krave. I to je taj osjećaj energije. U štand kad se zakoračilo, to se sve osjetilo jer su bile prave stvari donete iz mog odrastanja. Vi u kući koje, ako ne grešim, iz 1925. osnivate muzej koji je prvi, privatni, pravi muzej Feng Shui u Evropi ili u svetu? Za mene u Evropi, jer ja sam ipak utkala u sve to balkanske tajne. Verovatno ni, jako je sad na sajmu knjiga, imali smo posetu iz Kine i bila sam oduševljena. Možda bi se nekako oni uvredili. Rekli bi, pa to je naša nauka, nije to baš sve tako. Ali ja znam šta sam uradila i kako sam formirala edukaciju koju pružam, svoje znanje, svoju delatnost i sve ostalo. Tako da taj muzej jeste prvi u Evropi, ali će biti nekako jedinstven, jer ipak su to tajne Sandre Drinčić. Znate kako, mnogo godina imam, a i mnogo iskustva i rada na terenu i
htela sam da prikažem na pravi način i da svakom posetiocu sat i po projekcije damo takve tajne da devojke mi kažu i svi zaposleni da oni bez reči ostanu kada izlaze. Mi uz mnogo reći opisujemo to kako smo. To je deo balkanskog mentaliteta da se žalimo na razne bolove, što duše, što tela. I evo pred nama, je li ovo ekskluziva 14. knjige koja za temu ima to kako Feng Shui može da nam olakša muke i bolove. Ovo je stinski iz mog ugla prava medicina. Znači ja sam povezala sve organske sisteme sa delovima doma. Dala sam deo mog znanja, znači to jesu istraživanja preko 20 godina, ali je samo deo mog znanja, nastavak ide već Feng Shui medicina broj 2. Mnogo imamo sa čime da se pozabavimo u našem domu i da povežemo sa našim telom. I hajde da počnemo dok smo kod doma. Ulazna vrata, ne treba da škripe, to znam. I šta onda kad prođemo kroz njih, a ona diktuju? Šta vidimo? Ako vidimo kupatilo, vidimo mesto gde se organizam čisti. Znači neke stvari nešto imaju dobro u ljudskom telu, unutar to doma. Za sve imamo korekcije. Kad me pitaju pa šta da radimo, ne možemo da srušimo. Ne trebate da rušite. Ja kad gledam na terenu da radim, radim tako da ne moramo da imamo velike izdatke i velike troškove. Ali okej. Znači šta je prvo što vidimo? Kad vidimo trpezarijski sto, vidimo uvek da je neko gladan, ali vidimo i nekoga ko dočekuje, ko goste ugošćuje. Ako vidimo kuhinju, vidimo verovatno nekoga koji ima višak kilaže. Jer ta kuhinja je akumulacija. Tako da, razna je dijagnostika. Dijagnostika, kažete da je, vraćamo se na početak priče, još jedna zaokružujemo, kažete da je dom u kome ste živeli, ta Bundesliga i to, da je to bio stan kao reklama za ono kako ne treba, nad vodom, kraj utičnice, gde je krevet između dva prozora. Ogledalo. Objasnite nam to. Da, znači pozicija kreveta je bila iznad prostorije, to jest spavaće sobe je bila iznad prostorije gde su 7 veš mašina. Privatna zgrada, 7 stanova, to je u to vreme bilo najluksuznije moguće. Veliki stan i tako dalje. Pozicija kreveta je bila bukvalno, pošto je blago ukosu bila soba između dva prozora, šta imamo? Znači prozori su nam delimično, vrata unose 70% energije, a prozori unose 30% energije. Znači, nije nam sve jedno kako su pozicionirani. Uvek se dom pravio i svaka prostorija da ima jedna vrata, ali dva prozora. Ta dva prozora su na jednom zidu, a ne da budu na dva zida. Znači, automatski da je nama taj stan bio na ćošku. Preko puta mog dela kreveta je bilo ogledalo na ormanu. To ogledalo, kada se ogleda telo u krevetu, to ogledalo vodi u bolnicu. Znači, sve to nije delovalo na mog supruga. Mnogi su mi pitali, pa kako? Kako je njemu bilo dobro? Prvo, čim sam ja počela da se kočim, to je šake da mi se kočem, je prešao u drugu sobu, zato što je morao bude fit za treninge. A druga stvar, kakva je snaga njegovog organizma? Koliko je bila jaka njegova aura? Kakva je neka energija geneze predaka u njegovom telu? Kako se njegova majka hranila u toku njene trudnoće sa njim, a kako se moja majka hranila? To je sve deo alternativne medicine. I na taj način mogu da razložim zašto sam ja povukla i zašto mi je sudbinski tako dato, a njemu je bilo, eto, okej. Kako se aktivira moć realizacije ili još konkretnije, koliko imate Feng Shui beba? Ja bih volela, kada bi sve te majke pristale, evo, znači, preko 15 godina koliko sam u Srbiji, znači, sad imamo i verovatno ponekog i na fakultetu. Kad bi sve te majke pristale da jedan dan se svi slikamo, ja mislim da bi naše dvorište u Zemunu bilo prepuno. I pre mesec dana smo dobili blizance. Naše Feng Shui, isto je bila otpisana trudnoća, isto je bilo nemoguće. Šta sam uradila? Uradila sam projekat stana. Uradili smo razmeštaj i jako bitnu stvar su me poslušali. Da malu kucu izbaci spavaće sobe. Spavao je mali pas sa njima u krevetu. Ja sam dokazala da u šapicama bakterije, virusi i sve ono sa ulice se unosi u taj krevet što odnosi plod. Znači i ja sam imala, ja sam volela, ja sam sve to šetala, ali nikada u sobi ne treba da spavaju u krevetu. Za one koji su uzdahnule i kažu, ma,
samo još sića da se lišim i šta ostaje od života. Samo neka bude u hodniku, bude u dnevnom boravku. Ne možemo te dve stvari da merimo, da li ćemo poslušati ili ne. Ja uvek kažem, poslušajte me 6 mjeseci. Pustite da se organizam očisti. Ajde sve da dezinfikujemo i da probamo. 2023. godina je godina zeca, jel? Pa ja mislim da ste vi dobro informisani. Je li zec strašljiva životinja? Jesmo li mi uplašeni, prepadnuti pred svime što budućnost može da donese? Kako da se umirimo? Ja mislim da mi jedina nacija, da smo jedina nacija koja nije uplašena. Aha. Mi uvek nađemo izlaz, mi se nekako izborimo i tako dalje. Pa zeka je vrlo vragolast. Tako da ja mislim da će sve te neke ljubavne afere tek da izađu na videlo, što su bile u toku godine koje sam najavila u januaru. Ali sam najavila i kiše i poplave, jer taj zec je vodeni zec 2023. I on sedi i kaže ovako, kiša pada, on sedi pored bare, znači znam što pričam, pored bare, znači bit će nešto jako loše, ispod jednog lista i čeka da li će da pobegne ili će samo da posmatra. Za one koji razmišljaju o stajanju pod ljubavnim kišobranom, bez afera, kako tu sreću naći? Pa dobro, kišoban uvijek je krije. Uvijek krije nešto, iskriva. Ali i štiti, tako da. Dobro, bit će sad bolja 2024. Ajde polako da malo dolazimo u regeneraciju neku i osveženje. Ali opet, mi svi živimo između dve vladajuće energije, energije neba i zemlje. Ključna stvar je u čoveku. U njegovim odlukama, bilo to na minimalnom nivou u jednom domu, bilo to na svetskom nivou u odlukama nekih predsjednika, rukovodioca i ljudi. Čak u novom biltenu izbacila sam tajnu na vrlo specifičan način po sistemima alternativne medicine i zdrave ishrane. Ko pobeđuje? Pa, neka pročitaju. Da kupim. Pobediti sebe poverenjem u život, može li to da bude neki od zaključaka? Kako čovek donese odluku da želi da mu bude bolje? Odnosno, koliko je poverenja potrebno u to da, recimo, proživimo ono što na ekranu u ovom trenutku piše, da je drevna kineska nauka primenjiva i da radi u Srbiji? Koliko imate klijenata? Dosta sam ih smanjila. Mnogo radim feng shui praktičkih radionica, znači ljudi dolaze iz čitavog sveta i donose nacrtne kretnine i sa mnom su jedan na jedan 45 minuta. Dođu iz znatiželje, dođu možda iz jednog razloga, ali ne očekuju da će ključni problem biti otkriven. I moje je da pomognem maksimalno. Njihovo je to što ste vi rekli, da ne veruju, ali da me poslušaju. A odgovor na to pitanje koje ste postavili zavisi od nacije do nacije. U Srbiji je najteže raditi ovaj posao. Verujem da bi to rekli i sve druge profesije. Hoću da vas pitam za kraj ono što je fantastično važno, ako ne najvažnije. Ispuniti sopstvenu svrhu, živeti život tako da se bude na korist drugima i da se ostavlja neki trag. Je li to vaša misija? To je u potpunosti. I to, ja kažem i mojoj deci, da shvate na vreme. Ako ne činimo dobra dela i ne radimo dobro i ne opraštamo, nikad ne treba zameriti ko se nalazi ispred nas i kako sa nama komunicira. Je li on problem sa sobom ima? Znači ja svoju decu tako učim, a moja pobožnost i sve te donacije vjerovatno dokazuju. Znam ja često da budem oštra, naprasita i da vičem na radnike i da budem ljuta i da budem besna. Ali ja imam čistotu te duše, imam tu dobrotu i nikada zemljana pakost ne može da nadmaši moju dobrotu i moju blagost. Jer čovjek je ipak, kako smo naučili od vas u ovom razgovoru, između zemlje i neba. Tako je. Hvala mnogo na razgovoru. Ovo je bila Sandra Drinčić. Kako da vas odjavimo? Vi ste i pisac i vlasnica muzeja i feng shui i stručnjakinja. Ja uvek kažem, realno, ne smatram sebe da sam pisac. To su praktični priručnici. Trebala bi meni mnogo veća edukacija i obrazovanje da bih sebe nazvala piscem. Ali zato sam master menadžer u zdravstvu i to mi je želja bila dugogodišnja. I sad sam onako svoj na svome, tako da uskoro ću da predajem
na određenim fakultetima moj predmet medicinu stanovanja sa zadovoljstvom. O tome ćemo onda kad za to dođe vreme. Mnogo hvala još jednom. Danas stvaramo sutrašnjeg sebe, čuli ste, poslušajte nešto od onoga što vam se čini primenjivim i u Srbiji. Hvala i do gledanja. Budite uz Tanju Glično.